Dobroveče, poštovani gledaoci. Ovo je druga sezona emisije Linije života. U razgovoru sa mojim večerašnjim gostom saznala sam da je to jedan mlad momak koji voli slikanje, režiju, glumu, ali i informacione tehnologije i pomalo pevanje. To baš i nije svakidašnje. On je autor jednog dela koji je u poslednje vreme privukao pažnju mnogih Užičana. Da pogledamo na početku o čemu se to radi. Treba da idemo na neku žurku večeras pa se dogovaramo šta ćemo i kako ćemo. Nisi trebala se upuštaš u tu klinačku avanturu, ali šta se? Lepre mi, javit ćete se ono čim se bude vratila. Kaže, Sanja nije tu, nije tu. Jednom, brate, je kresneš, odmah misli da će da je ženiš. Jebote, zavlačiš me u ove hokejske klubove. Da bi radili šta? Podili tvoju bivšu devojku. Apsolutno si pravo. Nek vide ljudi kako me našmiko na tvoj degenerik. Gotovo je izveđivati. Gotovo. Gospodine, Viktore! Probudite se, molim vas! Prvo ste pogledali trailer filma Senka. Autor ovog dela, režiser, idejni tvorac je jedan mlad momak, Marko Mutavđić. On je večeras sa mnom ovde. Dobroveče, Marko. Jesi dobro? Nije loše. Jako si mlad, imaš 20 godina, studiraš informacione tehnologije, a pala ti je ideja na pamet da uradiš jedan film, kratkometražni do duše, ali... To je sasvim dovoljno za jednog takvog mladog momka. Odakle ideja, kaži mi? Pa ideja, ne znam i sam kako je zapravo ta ideja došla do onog ostvarenja da film ugleda svetlost dana. Jednostavno desi se tako nešto da dođe neka slika ili neka priča u glavu i samo prebacite na papir i film je vaš. Zapravo, to kako sam ja, zapravo što ja snimam film, je među top 3 pitanja koja mi ljudi postavljaju u zadnje vreme. Prvo pitanje znači, otkud ja snijem film, zašto ti snimaš film? Drugo pitanje je, koja je inspiracija filma i svega toga? A treće pitanje je, kada će film? To treće pitanje je za sada najučestalije. Jedno čekam da dam odgovor ljudima, baš na to pitanje. Što ti je potrebno da završiš film, da bi se film emitovao? Pa ima tu dosta stvari. Prvo treba ideja, drugo trebate da... budete uporni da tu ideju na neki način, ja recimo nisam imao iskustva u pisanju, ali dođe taj neki moment kada krene inspiracija, napišemo. Zatim okupljanje ekipe koje traje, ja mislim, najduže od svega ostalog. Zatim snimanje i najveći deo posla, montaža i emitovanje. U filmu su potpuni amateri, koliko sam shvatila, to su tvoji drugari, poznanici. Da. Kako si uspeo da ih ubediš da sednu pred kamere? Pa svaki profesionalac je krenuo kao amater, recimo da je to nešto čime smo se mi vodili. Pa nije ih bilo tako teško ubediti. Recimo, Filip je nešto snimao pre ovoga, Ivana i Jovana idu na glumu, Marko također. Dok je Nemanja naš glavni junak filma, zapravo on je Senka, da razotkrijem. On je recimo bio... Ja mislim da nikad u životu nije razmišljao da će snimiti nekad nešto u životu. Mislim, sad govorim kao da ovo neki, ne znam nijakakav film, ali... Da, to je velika stvar za tebe. Pa dobro, naravno, da. U meni to je velika stvar, ti si jako mlad momak. A kaži mi, zašto Senka? Rekao si da je Nemanja glavni lik, on je Senka. Zašto Senka? Pa ne bih toliko nešto sad previše da otkrivam. Neka ljudi sad čekaju da pogledaju, ali Senka, zapravo neka metafora, pojavlja se u filmu taj neki ljubavni trougao, zapravo. Znači imamo dečka i devojku koji se vole, ne znam nije kakva ljubav, i pojavi se to neko treće N lice.
igra slučaja, ja sam to treće lice. I uvek presudi taj neko treći u toj celoj priči. I on uhodi devojku, mislim, postaje njena senka, zapravo. Ima nam monolog na početku filma gdje govori zapravo. Znači, evo, rekao si monolog od samog početka do samog kraja, ti si sve napisao, jesi imao kakvu pomoć? Oko pisanja ne. Oko, naravno, ostatka ostvarenja našeg cilja, našeg projekta, imao sam tu pomoć dosta, naravno. Koliko ti je vremena trebalo, kada ti je prvi put pala na pamet ta ideja do, evo, danas, film još uvijek nije gotov, još uvijek nije emitovan, kada si seo da pišeš? Pa ne znam sad tačno vrijeme. Otprilike recimo, godinu, dve, par mjeseci. Par mjeseci. Recimo, film je počeo, prva klapa je pala 9. augusta, a pre toga nekih možda 2 mjeseca pauze između napisanog scenarija i početka snimanja je bilo, znači negdje nije tačno sad, recimo da je to bi mart neki, tako. Gdje ste sve snimali film? Ne može biti snimano naravno na jednom mjestu i to verovatno da je bio problem. Pa imali smo dosta, mislim svaka scena dok sam pisao, već sam zamišljao neke dijelove Užica u tim nekim scenama, tako da je to bilo ono, lagano što se toga tiče. Imali smo problema naravno da sam ja osmislio drugačije, a da je ispala drugačija scena, mislim, totalno, tako da lokacije su po cijelom gradu. Imamo, prikazali smo grad, ja mislim, u najboljem svetlu, baš što se tiče. A kaži mi, ko sve glumi, pomenuli smo malo pre neka imena, hajde da ih navedemo, pošto oni danas nisu ovdje sa nama, ko sve glumi u filmu, koliko učesnika uopšte ima? Ima nas dosta, tu nekih 10 ljudi koji su u filmu. Imamo dosta statista. Ovako krenemo od prve uloge. To je Nemanja Erić. Inače, moj drugar. Eto, rekao sam za njega da on ni kriv ni dužan došao i dobio je glavnu ulogu. Zatim, druga uloga po važnosti, ali isto važna, je Ivana Vasić. Veoma talentovna devojka i drago mi što sam sarađivao sa tako nekim. Zatim, tu je Jovana Mitrović, također isto jedna perfektna devojka. Filip Radojičić, Marko Arsenijević i imali smo veliku čast da sa nama kadar deli i Slobodan Boban Ljubičić. Znači on vam je pomogao. Da, tu je. Nije bilo samo amaterizma. Pa, naravno, eto. Rekla sam na početku, pevanje, slikanje, informacijone tehnologije, šta još, režija, gluma. Dobro. To je onako jedan koktel. Koji baš i nema mnogo veze jedno s drugim. Hajde malo da čujemo nešto više o tebi. Ti imaš 20 godina, čime se sve ti baviš? Pa eto, imam 20 godina. Ove godine sam krenuo na Visoku ICT u Beogradu, internet tehnologije. Pa bavim se, otkad znam za sebe, bukvalno ja se bavim nešto, pevam nešto, crtam, slikam, glumim, obožavam glumu. Znači to mi je ono, ja sam znao kao mali, od malih nogu sam znao da ću nekad dijeliti plato sa nekim, ono, da ću snimiti nekad nešto i za pravu stvar nikad nije ni rano ni kasno. Tako da mi je ovo sad ispalo baš super, da sam pre tih nekih, da kažem, obaveza koje nosi fakultet, visoka škola, sve jedna, snimio to što sam želeo i... Dobro, ali ti si sve to što smo naveli je u stvari umetnost. Pa da li je pevanje ili je slikanje, nebitno, sve je umetnost. A i informacijone tehnologije baš jesu neki vid umetnosti, ali je totalno neka druga krajnost. Zašto, otkud informacijone tehnologije, zašto ne fakultet dramskih umetnosti? Tamo ima mnogo smerova. Pa recimo da to je neko doba života kad se odlučite šta ćete biti u životu. Ja, naravno, kao ja, još bih volio da sam u nekoj, kao što pomenuli, FDU, recimo, da sam u tojim nekim vodama. Uvijek sam težio da budem neki smer neki koji sam sada upisao, da imam neku baš onakvu perspektivu koja trenutno u našoj državi, znate sami kako je stanje, kada upisujete tu školu, morate se voditi nekim drugim uslovima. Recimo, roditelji su tu, prijatelji, koga god sam pitao za FDU, kao, to bi tebi super išlo, ne znam, ovo ono, ali
perspektiva nikakva. Finansijske... Da, mislim, kasnije posle treba gledati šta ćete raditi posle fakulteta. Naravno. Ovo može, ja mislim tako, bar je moje mišljenje, da ovo može da ide usput, uz nešto. Recimo, to bude hobi koji se stvara, recimo, u taj neki posao. Zašto da hobi ne postane posao? Kaži mi, posećuješ li pozorište redovno? Pa da, kad god ima nešto novo, obožavam. I mnogo si mlada, ali volim uvek da čujem mišljenje od mladih ljudi. Šta misliš, u kakvoj je situaciji trenutno kultura u našoj državi? Ima li nade za pravu kulturu po tebi? Nade uvek ima. Za šta god nade uvek ima, ali trenutno stanje kulture je, ne mogu naći sad pravi izraz, ali recimo da je kultura saterana u ćošak svih ostalih stvari koje dešavaju oko nas. Estrade, reality showa, svega ostalog, znači kultura je negde zaboravljena. Mislim, to ono kao postoji, ali setit ćemo se nekad kulture kada nam bude trebalo da nešto... Negde i u ćošku. Da si ti, na primjer, nekim slučajem ministar kulture, šta bi promenio? Da sam ministar kulture? Ne mogu da izdržim, da ne ponovim jedan odgovor koji sam čuo skoro. Da sam ministar kulture, promenio bih ministra kulture. Tako da, to je ono što bi prvo radio. Pa dobro, ali ti da postaneš ministar kulture, svakako moraš da promeniš ministra kulture. A nakon toga kada postaneš ministar kulture, šta bi promenio? Pa ne znam, dosta toga recimo, ne znam, da se umetnost servira na televiziji. Jer televizija, novine, internet, to su tri najveće, kako kažem, baze podataka ili nešto što dopire do ljudi. U toku jednog dana ljudi najviše borave gledajući TV i listajući recimo časopise, dnevne, novine i tako to. Znači da to bude negdje u prvom planu, a ne šta se desilo recimo u nekom reality showu ili Crna hronika recimo, je tako to. E dobro, hvala ti. Hajde malo da se vratimo ponovo na film. Taj scenarij koji si ti napisao, je li ima veze sa tvojim životom ili je to samo tvoja mašta? Pa kao i većina filmova, nema bele veze sa mojim životom. To je sve negdje plod moje mašte. Recimo, najde ta neka, rekao sam, scena u glavi, napiše se, na ovu scenu mogu da dodam to, i tako smo došli na neku formu nekog scenarija koji je tako negdje... Šta su ti rekli ljudi oko tebe koji su upućeni u film? Ljudi koji su sarađivali sa tobom? Kako je njihovo mišljenje? Pa prvo niko, da počnemo od glumaca. Glumci. Niko od njih nije verovao da ćemo mi to, da kažem tako, izgurati do kraja. Da će film biti završen u nekom takvom roku. Mislili smo da će to biti, sjećam se, prvog sastanka sa glumcima. Kao, mi ćemo to za 15-ak dana snimimo i kud koji ili moj. Dešava se da smo pogrešno procenili scenariju. Da je scenariju zapravo bio dosta opširniji nego ono što smo mi pročitali za tih, ne znam, sad 45 minuta. Ali, dosta toga smo, kako da kažem, uneli što nije bilo u scenariju i dosta scena smo ponovili, tako da, ono... E, dobro, sad mi reci, šta još preostaje da bi film bio gotov? Mene interesuje da pogledam film, iskreno da ti kažem. Pa, mogu kažem, nisi jedina. Dosta ljudi... Lepo, trailer jako lepo izgleda. Pa, eto. Trudili smo se trebali da sad detaljnije nešto, film se i dalje radi. Sve ono što ste vidjeli, to će biti naravno u filmu, ali na neki malo duži način. Pa naravno. Šta ti još nedostaje? Nedostaje se izabere muzika koja će biti muzika, naravno svaki film čini drugačije. Kvalitetna muzika, naravno. Da, vidjet ćemo, to bude neki eksi urok ili tako nešto da bude u nekom našem fazonu. Fali tu montaže specijalnih efekata, zvučnih efekata, doteravanja slike, naravno, boje i svega ostalo. Jesu radi ljudi da ti pomognu to, na primjer, specijalni efekti montaža, to nisu, hajde, muziku, nije ni nju baš lako izabrati. Da, muziku je... Muzika dosta čini u filmu. Jesu spremni ljudi da ti pomognu? Pa jesu, mada ja to sad, ono kao sad će ispati ja, pa ja, ali... Što da ne? Ali, nekako mi lakše da sam ja zamislio to, dobio neku formu i sad znam kako će ti gledati, ja ću montirati. Ono kao, ne dirajte ništa, ja ću. I dobro, ti si ovo uradio iz hobija. Da. Video si, prošao si kroz nešto.
Da li bi se ponovo usudio na takav korak i da li bi ponovo radio možda na nečem većem? Apsolutno. Apsolutno. Ovo je, mislim, prva neka faza. Mislim, od ovoga mislim da sve počinje. Samo želim jednostavno, ovim filmom sam dokazao da ono, kada želite, to možete da ostvarite. Samo treba gledati napred. Želim da prenesem nekim ljudima koji su poput mene poruku. Recimo iz Užica dosta znam ljudi koji su pisali nešto, a kao gdje ću ja to da snijam, to je bez veze, jer recimo tako nešto. Neka probaju. Evo ja sad spreman, bio to film od 5 minuta ili od, ne znam, sati, 25 minuta, da me pozovu ili ako vide, evo Marko zna da režira, zna da glumi, zna da, recimo, svidjelo im se kako sam izrežirao, montirao, svejedno, da ostvarimo i neke druge ljude koji žele isto kao ja. Nikad ne treba, kao šta će mi reći ovaj i šta će reći onaj, ima raznih komentara tu naravno, i pozitivnih i negativnih, samo pozitivne gledamo i idemo dalje. I na kraju dolazimo do toga da je sve moguće u životu. Pa naravno. Marko, hvala ti puno. Hvala. Nadam se da ćeš ti biti još jedan primjer iz moje emisije. Bilo je još mnogo, pre tebe još mnogo mladih i jako vrednih i uspešnih momaka. Ti si jedan među njima. Hvala ti i nadam se da ćeš uticati na svoju generaciju da ide napred, a ne da se vraća unazad. Pa ja se nadam. Mislim, ja sam sitna riba u velikom okeanu koja plovi. I nadam se da ćemo se ponovo vidjeti u ovoj emisiji kada budeš radio na nečem mnogo većem. Za jedno par godina. Ja ti to želim. Hvala. Hvala vam na pažnji i prijatno veče. To je bilo sve za danas.